kažu kako više voli BMW. Na YouTubeu ona stalno sluša moje pesme. Tata joj to brani, kaže razbit će joj TV. Kupit ću ti luče novi. I pozdrav drugari moji, dobrodošli u još jednom video zapisu, video klipu na mom kanalu. Sada je noć i ovaj klip mora u noć da se snimi i ja sam rešio sada snimim taj klip, pošto za 2 dana idem na more i onda neće biti nekog klipova, to jest neće biti klipova pa jedno nedelju dana, ali nema veze, tema nije to. Tema je sad nešto u vezi BMW-a, pošto nije skoro snimano, osim ono što sam za ulje pričao. Sad sam rešio nešto da snimim, to jest da podelim sa vama, jer ja mislim da to nisam snimao ništa za to, ili se ja bar ne sećam da sam snimao. Da snimimo jedan klip sad malo onako kraći za maglenke, znači svetlo za maglu napred i svetlo za maglu pozadi što imam. To ako znate šta su, verovatno znate pošto se vozači, pa ću ja to vam ovako malo ukratko da snimim, da vam pokažem kako radite svetlo za maglu, kako se vidi sa njima i šta mislite, da li može se vozi sa maglenke ili sa svetovima za maglu napred. To da vidite vi u klipu koji ću da snimim. I veoma zanimljivo ova svetla pozadi za maglu što ću vam pokažem, mnogo su zanimljiva. Kad je baš onako magla, kad se upale, to stvarno blješti pozadi, kako da kažem, sija i mnogo se lepo vidi. Znači neko ko ide iza vas, ko vam se približava kad upalite to, on svakako mora da vas uoči bez problema. Pa ništa, hajde da krenemo sa prednjim svetlima prvo, pa ćemo pozadi onda. Idemo. Ovako, ajdemo da upalimo vozilo, ovdje se isključim kontakt, sad ćemo damo kontakt. Znači vraćamo ovo svetlo. Dobro, prekidač je stavljen sad na sad je auto znači upaljen. Ovo gori zato što, kako se zove, kad sam menjao tu poziciju desno, ono je stavljena malo jača sijalička i ono gori kao da ne radi. Sad šta se dešava, evo prekidači su ovdje, znači ovo stoji na automatski, sad je ugašeno skroz. Ovo ovdje vam služi, to nije manje više, to kad upaljeno, na primjer ovako upaljeno, to štelite gore dole, ovo, vidite to. Ali to nije bitno sad na ovu temu toliko, ovo su pozicije ovdje, ovo desno palite vi svetlo. Ovo je 0, kad stoji na automatski, evo napred, znači upalio sad njegove ksenone, to su kratka svetla. Ovo je dugačko svetlo, to je obično H7, to nije ksenon. Kad pritisnem ovo dugme, sad smo upalili maglenke napred i znači gledajte sad ovako, kad upalite maglenke napred, gori vam ovo zeleno, tu vidite kao oboreno dole i ovo prvo. Kad upalite napred maglenke, gledajte sad razliku, ovo su samo ksenoni. Evo vidite, znači razlika sa maglenkama napred i baš znači vidi se neka razlika kad se upali, evo ga ovako. Što to, gledajte, sad ćete vidjeti da to može da se vozi noću samo pod maglenke. Znači da upalite samo maglenke, stavite auto na poziciju ovako i pritisnite dugme za maglenke i gledajte sad. Gledajte kako sija to napred. To je sad samo maglenke gore napred.
a ovo sad upalimo ksenoni i magojnke. Znači, stvarno lepo sijaju i može da se vozi njima, poslije ću da pođem da vam pokažem kako to izgleda. Evo još jednom. Znači lepo magojnke, evo samo da prođe ovaj čovjek. Evo magojnke napred, gasimo, palimo. Ha! Baš se lepo vidi. Dobro. Ništa, sad ćemo da krenemo da vam pokažem ja nazad te magojnke. Dobro, vraćamo auto na ovo. Sad za nazad magojnke isto imate prekidač, samo je s desne strane ovako. Znači isto ga palite pritiskom tu, ali njega kad pritisnete upali se, evo ovako, taj žuti indikator desno. Evo sasvim upaljeni napred i pozadi magojnke. Znači gledajte, ovo je napred kad gori, ovo je pozadi kao žućkast neki indikator. Gasimo napred, sad gori samo pozadi. Ali sad pozadi morate da vidite ovako. Sad ću da izađem ja prvo da isključim ovo. Prvo ga gasimo. Izlazim napolje da vam pokažem bez magojnke kako svetoji, pa ću onda da ih upalim da vidite. Sad smo iza auto. Znači obično gori, obična pozicija. Nije su upaljene te magojnke ili ta dupla svetla pozadi. Samo se njegova pozicija gori. Mada i ona se, kao što vidite, lepo sija. Malo da se oddaljimo. I sad će vidite kako sam ja to ustanovio da to mnogo jako svetli. Znači to su vam samo poziciona svetla pozadi. Gledajte sad ovako, gori ima jedan znak stop, on se ne vidi sa to kod poziciju. I evo iza auto snimam ovdje, nije to kao sad. Pritisnem dugme, gledajte sad ovo. Znak stop gore, on blješti, pogledajte. Vidite koja je to razlika, sad ću da ih upalim. Opet, sad su ugašene, sad upalim opet. Znači vidite koliko to svetli nenormalno. Gledajte sad. Znači vidjeli ste i malo pre razliku, gledajte sad koliko to svetli i to se pali ovdje. Tu. U taj krug se tu pali, gledaj. Tu. To je dupla ta neka sjelica i... Evo sad ću snimam sebe, gledajte koliko to svetli, sad su upaljene te magojnke pozadi svetlo za maglu. I baš svetli, ono što se kaže, nenormalno. Nenormalno svetli. Evo sad snimam sebe. Pod upaljena svetla za maglu pozadi. A posle sad ću da ih ugasim da vidite da se ja ništa ne vidim. Niti ova dukserica kod mene ovdje. Znači evo to svetli tu. A sad kad ih ugasim ti krugovi ne gore. Niti onaj štop gore se vidi. Gasimo samo na dugme. Evo sad je tu ugašeno, ništa se ne vidi gore. Svetlo za maglu sad gori, znači samo... Vidite koliko sad slabije svetlo i to, malo pre kad sam stavio sve to sija tu. A sad nema ništa. I tako da su baš svetlo za maglu jaka. I onda ako ih taj neko ne vidi koji ide iza vas, on stvarno je ćorov. Evo malo pre sam negdje ovdje stojao. Gledajte sad razliku, ovo je štop svetlo. Samo. I sad ću da uperim kameru u sebe, ali mislim da se ne vidim slabo. Ali evo još jednom. Znači gledajte sad ovaj krug. Taj krug svetlo za maglu mogu da ovako. Sad kad budem opet upalio. Neka ga auto ne kradi. Gledajte se znači koja je razlika ovdje. Znači samo ovdje. Evo palimo, gasimo, sad su opet upaljena. I znak štop se vidi, gledajte sad koliko to svetlo je taj krug. Tu što sam rekao malo pre. Gledajte sad ne mogu ništa da vidim unutra, kao malo pre. I opet, mnogo je razlika. I opet ću prema sebi dok krenem kameru, da sam ovdje baš je jako. I eto, to sam teo da snimim kako svetla ta svetla za maglu pozadi.
A sad ćemo da krenemo napred da vam pokažem te magalinke kako se vide ovako i da vam pokažem u vožnji da može da se vozi samo pod magalinke. I to će da bude to u ovom klipu. Pa hajde idemo napred sad. Sad pokazao sam magalinke pozadi kako izgledaju, mislim svetlata za maglu dupa, a sad možemo krenemo napred. Znači prvo ću izađem od napred da snimim auto sa ksenonim ovako. Znači ovo su samo ksenon sjelice ili ta kratka svetla. Kako se vide. Znači ona jako sijaju. Malo iz ovog ugla da snimim. Gledajte sad od haubu, znači to su samo ksenon sjelice, kratko svetlo. Kako se vidi dokle. Sad ćemo da upalimo magalinke, znači na dugme. I sad su one upaljene, evo gori indikator zeleni. Znači gledajte sad, jače je svetlo. Sad ću ja to odavde da vam demonstriram. Samo da nađem dugme ovamo s ruku da ga napipam. Gledajte sad i rade razliku. Sad su ksenoni. Evo magalinke, vidite kako se to vidi razlika. A one sijaju ovako. Znači one su dole, one nisu ksenon, one su halogena svetla neka, H7 mislim da su. Sad šta će da radimo? Sad ćemo na prekirač da stavimo na poziciju, jer mora tako, i će da upalimo samo magalinke. Znači gledajte sada. To je samo pod magalinkama auto sad. Znači baš se lepo vidi, gore Angel Eyes pozicija gori. Evo ovako kad se okrenem. Može da se znači vozi pod svetlo magalinke. Evo, vidite kao da gori pozicija ono svetlo neko. I baš se vidi jako, sad se malo dalje odvozilo. I da snima do uda kako se vidi baš izgled. Evo znači auto sad samo gori pod magalinke. Dobro ljudi, to sam vam pokazao tu razliku, još jedan put. Palimo, gasimo svetlo, palimo automatska svetla, ovo su ksenon sjelice i palimo magalinke. Sad je dupo. I to je to što se vidi razlika, a sad ću vam pokažem ja da auto može da se vozi samo pod magalinke u vožnji. Na kratko naravno jer je to kažnjivo. I šta? Idemo tu test kratku vožnju i završavamo klip i to je to u ovom klipu. Idemo ovako. Da vam pokažem da auto može da se vozi samo na magalinkama ili pod svetlovima za maglu. Evo, palimo, indikator gori ovde. Vozimo ovamo, napravio sam krug do ovde i snimam onda gde sam stao dotle. Čisto da vidite da auto može da se vozi na magalinke. Ali nije pametno baš. Evo malo iz polja. A to gori nisam se vezao, nema veze, inako stavim ovde. Nema veze. Pišti indikator što se nisam vezao. Ali ja ću da se vežem. Posao. Idemo napolje, vam pokažem da auto ide pod magalinke samo. Da ne bude sam vozio pod svetlo. Evo ga. Znači magalinke samo gore. Neka onek pišti, sad ću ga ja prebacim samo. Zaboravim da se vežem tako i onda on ne... Evo ga, sad će ga isključi. Sad će da upalimo, op.
Evo sad soba svetlo upaljena. Da ne bude zabluda da sam vozio po svetlima. Eto, vidite kako se vidi. I tako to. I ljudi, to bi bilo u tom klipu što sam snimao o svetlima za maglu, to jest o magalinkama napred ovim ovde i onim pozadnji. Znači obavezno ko nije nek ide like, share, subscribe, nek se pretplati na moj kanal za još ovakvih klipova i sličnih žanrova na mom kanalu što će da budu. A mi se gledamo do narednog izdanja jer sad idemo na more i drug, pa će klipova da bude i kad se vratimo sa mora, nažalost. Na dole ću pokušam nešto da snimim. I to je to. Ništa ljudi, veliki pozdrav za sve vas gledalce, za vas stare što pratite i za buduće koji budu gledali novi i tako. Do tad, veliki pozdrav ljudi, čao!